Che sui ma ove de LPS cute pav. I da ovaj video je na istom mestu kao i juče. Okej, ovaj video neće biti baš puno kvalitetan zato što ga snimam na YouTube-u. I ovo će biti no edit. Ali baš no edit. Možda samo sa muzikom u pozadini. Okej. Nije bitno, ovaj video će 100% se mrzati i tako dalje, ali nije bitno. Okej, pošto vidite da ovaj video vodi Kate, vaš, ne znam, glavni lik nove serije. Znači, ovaj, menjam ime serije, zato što meni je najveći problem bio ime serije. Ja sam lupila Ljubavni povetarac, jer sam mislila da ću imati neke veze s vetrom, ali nema nikakve veze, kad sam idiot. I menjam ime, recite u komentare, znači, ili da se zove Anđeo Čuvar, što verujem da neće biti izabrano, ili slušaj svoje srce. Verujem da će se reći da slušam svoje srce, znači što volim sve više reči. Ali, da, i na primjer, vam da kažem, dogi, okej, ovo je sad edit, nije bitno, jedna... Devojka na Instagramu, mislim da je ona, ne želim da kažem ko na YouTube-u, barem mislim. Napravila je fana, tamo neću i pokazati LPS Dreams, ja mislim da je to ona, ne znam. Jer obe vole, obožavaju Harry Pottera. Ne mogu stavljati taj man da pokažem da je ne bi, znaš, rekla mi je da ne kažem da to njeno. Dva fanarta za moju novu seriju, jedan svi ovako poredan, jednu sliku jednu. Ko me prati na Instagramu znaće... @LPS, donjeca ta Q, donjeca pav. I jedan kao Jane, kao ljuta. Jer ona jeste jako besna. Ja sam snimala ovu epizodu. Moram mi samo izeditovati. Biće posla oko edita. Ova epizoda mora imati baš mnogo edita. I nadam se da će se svidjeti. Vjerujem da će izati sutra. Da manje je kraj škole kad će raspust. I još ne, da. Možda malo kratka, nemam baš puno priča. Ali nadam se da će vam se svidjeti. Okej, da li bi mogli da mi pravite fanarte za moju seriju? Ja sam to od vas odavno tada, znači, ma znam da niko od vas 100% ne bi to uradio. Ali zahvaljujem se mnogo Dogi 06 ili 08, ne sjećam se. Za fanarte, možda bi ti rekao da nisu lepi ili nešto, ali... Meni se baš svidio, meni nije svidan kakav ide, najpro nekako easy i ide ili da je nubast. Smeće, meni bi se svidjela, brate, to je za mene. Za mene, nikad nisam dobila fanart od nekoga. Ili sam ti rekla fanpage. Znači, i... Izvinjavam se zbog mojeg glasa. Previše brbljam. I ili mi pošaljite na moj at... Ne, Gmail. Imam ga dva. Ali vi iskoristite jedan moj. Kako se zove, pisat ću u opisu da mi možete to poslati, ili na Instagram ako imate Instagram za ovo će vas, nema, to je mali problem. Jednostavno napraviti video gdje će trebao pokažete taj, kako da kažem, fanart, a kako da se dohvatite slika tog fanarta ako imate Instagram. Samo imate moje neke slike, imam puno slika sa serija i da pravila sam fanartove za mene. Što meni niko nije napravio fanart, sam te dogi. To je bilo pre. Okej, ili samo snimite video, screenshotite neki deo iz serije i onda napravite video kako pokazujete što ste napravili. I da, da. I onaj koji i bit će možda neko takmičenje kao konkurs. Ne znam, neko takmičenje i izabrat ću najboljeg. I to je bilo to za ovaj video. Ako mi se vidio, stavite like, subscribeite, sigurno 120. I vidimo se u sljedećoj epizodi. I uradite to što sam vam rekla. Ako hoćete da dobijete pozdrav. I da, pa, bye!